Ne znam kako smo planirali u programu poslovanja za 2012. godinu, otprilike taj iznos i prihoda i rashoda i taj iznos dobiti negde oko 10 miliona je planirano dobiti da se isto ostvari. Znači svake godine je planirano negde oko iz poslovanja se ostvari po 100.000 eura dobi, tako da zbog toga je tih milion eura, znači to što imamo danas, milion eura da stignemo do nekih 21. 22. godine. Tako da je to isto naša obaveza da u poslovanju kreiramo poslovanje koje donosi određenu dobit i ta dobit da bude reinvestirana u tom daju. Ja mogu, ja stvarno kažem, ja igram nekog slučaja poslovima koji se ranju, koji se bavaju u ranjem periodu. Ja sam upoznao mnoge lokalne samouprave u Srbiji, da ne kajem, ajde, u neposredno ili neposredno sam preko 100 lokalne samouprave. Prvo treba da bude sređen što ima jedan javni sektor koji optimalno funkcioniše u svim elementima, u finansijskim elementima, u svim stvarima. Sad ja izlazim malo iz svoje teme, ali ja uvijek kažem, znači, retke su to plane koje nemaju problema, to možda 5-6 plana u Srbiji nemaju problema u finansijskom smislu i u drugim pogledu. Retki su vodovodi u Srbiji, njih 10 ili 15 koji funkcionišu i nemaju probleme. Znači, Pirot je tu prednjači, retko su javna komunalna preduzeća, komunalac koji ima kapacitet da, kao u Srbiji, da ne samo održavaju sistem, nego i sobstvenih sredstva da investiraju u novu opremu, nove resurse. Deponija, kad ste mi pitali, znači, Duboko, Sremska Mitrovica ima ogroman broj zapošljenih. To su cifre 50, 60, 70. Jeste, a mi sa malim brojem mi imamo 13, okrećemo milijone. To je bio i odgovornost i nekoga, i lokalne samouprave, i gradske uprave Pirota, da ta cifra bude racionalna, ta cifra obezbedi održiv finansijski kapacitet i održivo finansijsko poslovanje. Tako da, i to je naša prednost jednog segmenta kao deponije ili kao bilo kog subjekta, što funkcionišemo, poslujemo u jednom pozitivnom ambijentu koji daje ukupnu pozitivnu atmosferu i koje daje novi imidž i uvek kada se javimo kao regionalna sanitarna deponija Pirot sa tim imidžem, ljudi u prvom i navratu prepoznaju kapacitet da kažu tako da je. Oni dolaze iz Pirota, korektno mogu da odrade i da budu odgovorni za taj posao. Sve su to bitne stvari u biznisu, kako i na koji način. I to je, da kažem, i naša prednost i naša i svih ostalih koji učestvuju u tom poslu prednost, što je stvoren za jedan dobar imidž u tom delu da smo svi kao lokalna zajednica koji rade odgovorni, korektni u poslovanju, da nosimo određenu odgovornost za svoje odluke. Bez toga nemaš. Nosimo i to uvek lakše, da kažem, lakše i otvaramo vrata kad ih otvorimo, kažemo dobar dan, dolazimo iz Pirota, da, dobro. A, vi Piroćanci, sad nas pod nekim drugim stvarima prepoznaju. Ima, pa dobro, odgovorno pisao sam, pošto dugo sam ja, više dugo radim u mnoge stvari, radim mnoge poslove, sam radio, mnogo iskustva imam i to stvara jednu atmosferu da na prvom takvom momentu otvorite kvalitetno vrata i kvalitetno da se povede određen poslovan razgovor. I što je vrlo bitno, da kažem, sve su to stvari, i prisustvo Tigar Tires, i sve to stvari jedan drugi imidž. Znači ja sad kad sam bio Čakovec, Gravaček pita kako funkcioniše Michelin Tigar Tires u Pirotu. Što odmah otvara drugi jedan kapacitete vrata da čovjek bude vrlo odgovoran, korektan. I čini vas još jače u razgovoru. Normalno da, samopouzdanje, sve su to bitne stvari kada čovjek vodi određenu